Pa šta da kažem, mislim, bila je dosta pritiska. Ne znam, ovo svi smo očekivali danas da ovaj veliki dan i evo došao je taj dan, dugo smo čekali, teško smo radili, bilo je dosta i pritiska i nervoze, ali sve smo izdržali i evo, ovaj srećan dan da smo uzeli ovu titulu i poklonili ovim divnim navijačima i sad je vreme da se veselimo i mislim šta da kažem, mislim ljudi pričaju, mislim vidite ovo je divno, mislim ovo je fenomenalno.